A sada prelazimo na vama omiljen segment, a to je astrologija. Šta nas očekuje u avgustu? Ko će imati više sreće u ljubavi, a ko kada je novac u pitanju? Na što da obratimo najviše pažnje ove nedelje, gost 150 minuta je astrolog Dušan Veličković. Dobrodošao. Bolje vas našao, Miro. Da krenemo mi odmah od horoskopskih znakova. Prvi, najjači, moj, Ovan. A, Ovan? Pa dobro, najsrećniji. Jupiter u Ovnu daje sreću, jedno izuzetno. Danas je početak avgusta i Ovno ima donos je ovako ulazak u jedan ozbiljan mesec i na poslovnom i na nekom emotivno po bračnom planu. Ja mislim da je jul bio onako malo opušten i onako za relaks, ali sada se onako zaukava neka situacija vezana za ostatak ove godine i mislim da će vam ceo ovaj mesec, posebno sad ovi neki dani, biti izuzetno dobri i uspešni. Međutim, ako uzmemo da je Mars u biku, to je znači susedni znak koji govori o novcu, moram da pomenem Ovnovima da budu oprezni kad je novac u pitanju. Da se trude da što manje troše, posebno ne na ono što im nije neophodno, jer kada je Mars u kući novčanika, onda hoće da potroši pare na gluposti. Tako da, kažem, jedan dobar, zanimljiv period, ali pod uslovom da se pobedi trenutni neki poriv za nečim, za bilo čim. Poenta je, razlog je Mars zagrljen sa Uranom. To je jedan aspekt koji kaže žuta minuta. Znači, jednostavno, onaj blackout. Tako da, ne smijemo da dozvolimo. Znači, ne bi bilo dobro da vodolije, bikovi i reći ću na kraju koji znaci moraju da vode računa, da nikako ne dozvole, znači da dođu u situaciju da se izvinjavaju i da kažu ja ne znam šta mi je bilo, to je bilo jače od mene. Znači, za one koji imaju taj običaj da traže izgovore jače od mene, mogu u ovom periodu koji je vrlo, vrlo emocionalno napet da napravi neko zlo zbog koga bi se kasnije naravno kajali. A ja ću impulsivnost važi za horoskopski znak Ovan. Tako je, bik, kao što sam rekao, to se sve nalazi, dešava se u biku. Moj savjet za bika je da bi pobedili ovu konjukciju, ovu tenziju, bilo bi dobro da se okrenu svojoj religiji. Znači, ako su hrišćani da poste, ako su muslimani da nešto rade, da se konsultuju sa svojim nekim verskim stručnjakom i da, jer jednostavno ovaj period je jako napet i dobar je da uz pomoć duhovnih tehnika pobedimo neku tenziju, neku nervozu koju oni definitivno imaju. Blizucima je ovaj mesec izuzetno dobar i ima već od sutra, od Svetog Ilije, kreće onako jedna jako povoljna faza, posebno za financije i za sve ostalo. Oni su za divno čudo, ovako još uvek je taj Merkur u lavu, znači otvoreni su i za ljubav i za sreću i za sve živo. Tako da sad su oni turbo blizanci i treba da se fokusiraju na novac i zaradit će pare. Posebno blizanci koji se bave nekim javnim poslom, novinari i nešto slično, PR ili stručnjaci za neke marketinške agencije. Rakovima se je završao jedan period. Venera im daje mogućnost da sve ono što hoće lepo upakuju neki fin papir, da jednostavno budu omiljeni među ljudima i da svaljujući to njihovoj toplini, dobroti i to je njihovoj maznosti, što bi rekli, postignu svoj cilj šta god on bio. Nebo im pomaže da zablistaju na poslovnom planu, taj Jupiter u Ovnu, to je njihovo polje karijere i posla. Tako da, ako se fokusiraju na posao, dobit će ono radno mesto u avgustu na koje ih čini srećima i koje žele. Lavovima, tek sada negde na kraju ove nedelje ili polovina ove nedelje počinju bitna i značajna dešavanja koja treba da obeleže ovu godinu. I oni su na pragu nečega potpuno novog. Sunce im daje obilje energije, oni zrače kao Černobil. Tu je Merkur, genijalni su. I oni će sad izabrati nešto bitno i značajno. Posebno je godina fantastična za lavove koji studiraju ili koji hoće da se usavršavaju u poslu kojim rade, da završe neki viši nivo školovanja, neki viši stepen i tako dalje. Ili ako nemate ništa od ovoga, uvek možete da
upišete strani jezik i da iskoristite ovaj jako povoljan period za usvajanje nekih novih znanja. Device su obavile neki jako bitan posao prošlog meseca, ulaze sada u malo mirnije vode. Pripremaju se za jedan lep period koji je pred njima, to je sada kad Merkur uđe u njihov znak, onda će zablistati onako u najlepšem sjaju i bit će magnet za osobe suprotnog pola, bit će magnet za ljude koji mogu da im poprave značajno poslovnu poziciju i situaciju. U drugim rečima, ulaze pred njima jedan fantastičan period i generalno cijela ova godina. Vage ulaze u jedan vrlo kreativan period. Venera se sprema da uđe u Lava, to je njihovo 10. polje, tako da one blistaju, ali još uvek ne dobiju satisfakciju. Vage ne dobiju satisfakciju za posao koji rade, to će dobiti u septembru. Zato ne treba da računate ovako od danas do sutra i da računate sve, da svedete, sav uspeh da svedete na nivo novca koji zarađujete. Novac će doći od septembra pa nadalje, za sada treba da zablistate. Fantastičan mesec za posao škorpijama. One su se onako malo bavile nekim lepim stvarima u julu mesecu, da li ljubavnim ili nekim hedonizmom. Uživali su punim plućima, obavili su, verovatno velika većina njih je obavila svoje godišnje odmore i sada mogu da se posvete poslu. Ali na kraju ću reći jednu jako bitnu stvar za škorpije. Ostanite sa nama do kraja. Strelčevi mogu da putuju. Oni su radili u julu mesecu, zato mogu da se odmore. Fantastičan im je mesec, imaju mnogo sreće i sve je onako, sve su zvezde na njihovoj strani. Pripremaju se. Mnogi će imati tu sreću da u toku ovog meseca saznaju da će postati roditelji i generalno Strelčevi kojima je porodica u planu i prinova u ovom periodu će biti više nego srećni. Jarčevi posle nekog zanimljivog perioda mogu da se posvete poslu. Oni su verovatno negde putovali u mesecu i sada se okreću u poslu maksimalno i mogu da uživaju u poslu, zato što to je jedini znak koji uživa u poslu. Ovi svi rade što moraju, Jarac radi zato što to voli, ali moraju da obrate pažnju na nekog člana porodice i imaće nešto pojačano brigu zbog nekog člana porodice, a oni se stalno zbog nekog brinu, tako da je to njima redovno stanje. Dolazimo do Vodolija, kojima je prethodni mesec bio onako zanimljiv i dinamičan, ali nikako ne smemo zaboravimo Saturna koji je u njihovom znaku, koji njih uči neke bitne lekcije. I ovo je mesec onako u kom bi trebalo da nađu vremena za neke stvari koje ispunjavaju njihovu dušu. Slobodne Vodolije bi mogle da nađu baš upravo tu srodnu dušu i nekoga sa kim mogu stvarno da pričaju o svemu i svačemu i jednostavno ko će ih uveriti u neke njihove postulate, neka njihova verovanja. Ribama konačno dobar mesec za novac. Ako nemaju neke realne izvore prihoda, imaju Lutriju Srbije, imaju mali milion tih nekih mogućnosti da provere i okušaju sreću, tako da generalno svima nam je dobar period za nešto, uglavnom za ono što sam ja rekao. Samo moram da kažem jednu stvar. Na nebu je jedan veliki T kvadrat, planeta Saturna koji u Vodoliji, planeta Merkura i Sunca koji su u Lavu i Škorpije. Bukvalno kao slovo T. Nedostaje planeta u znaku Škorpije da bi se zavrteo krug. Prema tome, Škorpije su sada na velikoj ceni i u potražnji zato što su one neophodne da bi se nešto završilo, da bi se nešto pokrenulo. I kažem, ako nešto stoji, tapka u mestu, ne možete da završite, nađite neku škorpiju koja će biti kao inicijalna kapisla i koja će vam zavrtiti ringišpilu u glavi. Ili u životu. Ja te sa razlogom nisam prekidala, jer poenta jeste da naši gledalci čuju ono što treba da čuju. Ali rekao si isto tako da ćeš da pomenuš koji još znakovi su obuhvaćeni onim momentom da povedu računa kada su financije u pitanju. Kao što sam rekao, to su fiksni znaci. To je Vodolija, Bik, Lav i Škorpija. To su ti fiksni znaci kojima
Moje kolege bi rekli, to je jako opasno, to je dinamično, to je teško. Međutim, vi bez tih kvadrata nemate akciju, imate aspekte koji su dinamički, koji nas teraju na akciju, ne daju nam da sedimo, a imate one koji nam daju lenjost, to su ti dobri aspekti. E sad, kada bi ceo život samo ležali i odmarali, ne bi ništa uradili u životu. Prema tome, kažem, sada trenutno taj te kvadrat, fale nam škorpije da zavrte. I kogod ima u svom društvu neku bitnu škorpiju, neka je neguje. Od nje može da čuje ideju. Znači, može da čuje informaciju koja će mu biti kockica koja mu nedostaje da bi sagledao neku svoju celinu koju samo zna i nakon koje može da završi neki jako bitan i značajan životni projekat koji mu je aktualan. Kompletan astrološki izveštaj. Hvala ti. Bio je to naš astrolog Dušan Veličković.